Vi ste navikli da turistička organizacija grada Kruševca svake godine organizuje razne zanimljive manifestacije. I jedne smo se posebno uželjeli jer je nije bilo dve godine zbog epidemije koronavirusa, tako da eto sa nestrpljenjem očekujemo na vikend koji je pred nama jer nam predstoji Viteški festival u Lazarevom gradu. Tim povodom sa mnom u studiju Dragana Kostić iz turističke organizacije. Dobro jutro. Dobro jutro. Hvala na lepoj najavi. Evo, nama predstoji od 17. do 19. Viteški festival u Lazarevom gradu. Šta će se to sve dešavati? Da, zapravo festival Viteški Megdan u Lazarevom gradu, koji se svečano otvara u petak, 17. juna. U 18 časova je otvaranje srednjovekovnog grada, a u 8:30 uveče je svečano otvaranje festivala sa pratećim koncertima. Naravno, već možemo da kažemo, u petak 17. juna nam gostuje Lena Kovačević u muzičkom delu programa, a u subotu 18. juna imamo Vojni orkestar Niš i kulturno-umetnički ansambl Brašević iz Kraljeva. A inače, kao i svake godine, Viteški Megdan, sama reč kaže, viteška udruženja iz cele zemlje. Ove godine ćemo imati nekoliko udruženja iz naše zemlje koje će dočarati srednjovekovne borbe, što konjaničke, što straličarskim turnirima, raznim takmičenjima u nekim tradicionalnim zaboravljenim turnirima i nekim viteškim veštinama koje imamo priliku samo da vidimo na Viteškom Megdanu. Prateća manifestacija festivala je i srednjovekovni bazar, gde će udruženje iz našeg grada pokazati veštinu vrednih ruku, suvenira i rukotvorina. Eto, mi svi to sa nestrpljenjem očekujemo. Ono što je tradicionalno u okviru Viteškog festivala jeste i srednjevekovno venčanje, manifestacija po kojoj je Kruševac zaista poseban i izdvaja se od drugih gradova. Jeste, to je jedna, znači, baš posebna onako manifestacija sama za sebe, koja se održava u nedelju, 19. juna, znači trećeg dana festivala. U crkvi Lazarici venčaće se jedan par. Oni su jako zanimljivi jer su to povratnici iz Kanade, znači naši sugrađani, kruševljani, koji su jako dugo živjeli u Kanadi i to im je vrlo zanimljivo jer se oni venčavaju, kao što svi znamo, po tradicionalnim običajima, srednjovekovnim običajima, sa srednjovekovnom trpezom, muzikom, u pratnji vitezova. Ali je ipak posebna manifestacija i jedinstveni doživljaj. Venčanje je u nedelju sa početkom u 12 sati. Naravno, ulaz je slobodan za sve. U subotu još da kažemo da ne propustimo drugog dana festivala. Od 17 do 22 u Lazarevom gradu je carski festival Lazarevi putevi vina, gde ćemo moći da probamo, kupimo i vidimo na kraju krajeva poznate vinarije iz naše zemlje, da oprobamo neke sireve koje idu uz vino i da se lepo provedemo. Niste zaboravili ni najmlađe, nedelja i park Šarengrad rezervisani su za najmlađe, takođe sve u okviru pomenutog festivala. Da, ove godine jedino je novina na festivalu, jer smo ranije godine imali Viteški dečji karneval isto u Lazarevom gradu. Sada, pošto imamo zabavni park Šarengrad, što najmlađi posebno vole, odlučili smo da tamo prebacimo karneval. Znači, nedelja, 18:30, početak dečjeg karnevala. Izvolite. Ono što je takođe zanimljivo, park Šarengrad 28. juna obeležava svoj prvi rođendan. Da, na Vidovdan, zabavni park Šarengrad slavi rođendan. To je onako jedan slogan. Da, prođe već godinu dana. Proslavit ćemo onako kako treba, u duhu za najmlađe posetioce koji najviše i vole Šarengrad. Imaćemo dečju predstavu Kruševačkog pozorišta, nastupit će mini koncertom dečji hor kulturnog centra, a imaćemo i prvi put u Šarengradu animatore, to je Mirror Crew posada iz Beograda, vrlo zanimljivi štulaši sa lepim kostimima, parovi za fotografisanje i puno dobre zabave, 28. juna u večernjim satima.
Ali zabavni park Šarengrad svakog vikenda nešto zanimljivo organizuje za najmlađe. Pa, to smo se potrudili od prošle godine, od kako je park otvoren, da svakog vikenda, jer je vikendom park najposećeniji i roditelji su slobodni da dovedu decu, da imamo neke različite programe, što predstave, što radionice, što muzičke nastupe, da na neki način privučemo još veću pažnju posetilaca parka. Tako da ćemo nastaviti sa tom tradicijom i nadalje. Imamo i zimske igre i letnje igre, tako da je uvek zanimljivo. Pravi se i novo igralište koje će biti početkom jula, tako da će to biti još jedna dodatna atrakcija u parku. Kolibri. Ja ne znam šta bi vas prepitala. Kolibri je ponovo na ulicama Kruševca. Kolibri jeste za sada samo jedna linija, pošto ih imamo dve, Kolibri 1 i Kolibri 2. Zbog nestabilnih vremenskih uslova vozi za sada Kolibri 1, koji to je ona duža ruta preko Bagdale. I on mislim da ne ide redovno tokom čitavog dana, jer nas prosto iznenadi pljusak. Ali uskoro verujem da će se vreme stabilizovati i ići će ponovo i Kolibri 1 i Kolibri 2, kao i prethodnih godina. I evo za sam kraj, ono što možemo da kažemo, ove godine nam neće izostati ni festival balona, bilo ga i prošle godine. Neće, to je ono što nas već pitaju, nešto ljudi, godina za čas prođe i onda nekako se zaboravi da je taj festival u avgustu, uvek prvog vikenda avgusta, kao pa zar nije sada, u junu? Nije, festival balona će biti od 5. do 7. avgusta. Biće zanimljivih koncerata. Ne moramo još da otkrivamo. Nećemo, znači neka to bude iznenađenje, ali jako popularni muzički izvođači, svi ih volimo i svi ćemo sa nestrpljenjem čekati festival balona. Biće. Evo i za kraj mi da pozovemo Kruševljane da tokom vikenda posete festival, Viteški festival. Svakako, to je uvek lepo za videti i doživeti srednjovekovnu epohu kneza Lazara. Izvolite u portu crkve Lazarica. Hvala vam što ste izdvojili vreme i bili gosti jutarnjeg programa. Hvala i vama.